I salut trvati ljudi, dobrodošli ljudi u novu epizodu Brdovito Balkana. U prošloj epizodi smo ljudi pripremali gljive za setvu, radili smo setospremiranje sa džodirom. Došlo je ljudi vreme za žetvu soje, pošto soja kao što znate dolazi pre pšenice. Tako da imamo da radimo danas žetvu soje, da prodamo svu soju što imamo, zaradimo još neke pare, možda kupimo, mislim, ako budu imali dovoljno para, da kupimo još neki priključak novi za John Deere-a. Tako da, nećemo previše dužimo, idemo like, share i subscribe na 1k subova. Krenuli smo jako sa lajkovima i subovima, došli smo do 920 subova trenutno. Znači, trenutno u ovom trenutku, znači imamo 920 subova, još 80 subova i idemo na 1k. Tako da, svi subscribe, 1k subova, idemo lagano. A mi prelazimo na farmu. Evo nas ljudi. Na farmi smo, prvo što treba da uradimo je da uzmemo rakovicu. Sad ne vidim gdje mi je rakovica. Dobro, rakovica nije tu. Čekaj, gdje je rakovica bre? Rakovica, rakovica, rakovica. What the fuck, gdje mi je rakovica? Čekaj, aha, rakovica mi je kod njive, okej. Skoro sam zaboravio ljudi gdje sam ostavio rakovicu, jer sam rakovicu već pripremio. Oterao rakovicu i prikolicu kod njive. A ja sam već zaboravio to zašto sam ono, nisam sad uradio, nego sam uradio fazom pre, da li juče, jer ono, tako sam pripremio, da kažemo. Opa, okej. Pripremio, tad sam zadnji put, da kažem, ulazio u farming. Danas ceo dan, evo sad je trenutno pola osam uveče i ceo dan nisam uopšte seo za kompjuter jer nisam imao vremena ljudi sve da vam kažem. Tako da ono, idemo lagano, zakačimo kedri, idemo lagano na žetvu. Kako se zove? Kao što ste mogli da vidite do sada su izlazile epizode svaki dan. A to je zato što sam naslimao u dva dana, mislim da sam snimao jedno 4-5 epizoda, tako da zato je izlazilo svaki dan. Evo, bukvalno mi je sad ponestalo epizoda pa sam morao da uzem da snimam, ali da, idemo lagano ljudi, krećemo sa žetvom, palimo vršalicu i ulazim u njivu, pošto moramo da vratimo blagano rikvrc jer nisam ušao po kao baš ono 100%, ali da, evo. To je to. Inače, što sam primetio, s onim setoskovačom koji smo radili u prošloj epizodi, koji smo kupili u prošloj epizodi radili, manje ima korova na njivi. Znači, to nam je, da kažemo, malo pomoglo, manje korova imamo na njivi. Ne znam kojom logikom, ali manje korova, kao što možete vidjeti ima korova, ali nije to ono ko često da polo se ne vidi soja od korova, već ima po mestima tako. Dok, na primjer, tamo gdje sam radio sa onim prethodnim setospremačem, to ćete vidjeti u sljedećoj epizodi, ili ne znam da li ću snimati žetvu pšenice, ali pokazat ću vam uglavnom kasnije kad budemo išli na farmu da vratimo kombajn, pokazat ću vam. Prošli smo pored njive, sad vjerojatno nisam ni usmerio prema njivi da vidite, ali kad budemo sad vratili kombajn, kad budemo završili sa žetvom i kad budemo vratio kombajn u garažu, pogledat ćemo njivu da vidite kako zapravo izgleda taj deo gdje smo radili sa novim setospremačem, a kako izgleda ono gdje je stari setospremač radio. Upalo tamo gdje je stari setospremač radio, znači tu je korov, znači ne vidi se pšenica od korova. Dok ovo da je novi setospremač ima korova, ali nije ono dosta, ne vidi soja, ima ono dosta da kažemo manje. Kako se zove, dosta manje ima korova nego tamo da je rađeno sa starim setospremačem. Tako da izgleda da nismo pogrešili što smo uzeli ovaj setospremač. Znači ima nešto to za, da kažemo, da suzbija, mislim da uništava koliko toliko korova.
valjda u zemlji, šta već, nemam pojma, da li uništava seme, ili, zato što je, možda zato što je, kako se zove, što radi dubinsku obradu, pa možda uništava zato korov, zato što valjda ti dubinske mašine uništavaju koliko toliko semena od korova. Sad, to je moja teorija, sad ovo ne mogu da garantujem da je 100% tako, mislim da je zbog toga, ali manje ljudi korova ima nego dosta. Znači, hoću da uradim ovo ovako da mogu da se ovdje lakše kreće, pošto kao što možete vidite ovdje ispred nas, da sred njive ima dalekovod koji nam, pa, nije dan da ne smeta, ali, pa i smeta. Tako da, morat će vidjeti da dalekovod ne možemo odseći, nažalost, ali vidjet ćemo da, ne znam i ja, da možemo nekako da zovemo elektroinstituciju da pomere ovaj dalekovod, ali teško ljudi, jer ipak je to dalekovod, nije obična bandera, tako da možda od toga ipak neće biti ništa. Ali da, inače, nisam rekao, link od mog Discord servera imate dole u opisu, uđite da se družimo, možda neko od vas postane i komšija na Brdojitu Balkanu, tako da svi na Discord server, link dole u opisu i pridružite se Brdojito Balkanu. A mi nastavljamo lagano sa žrtvom, imamo tonu i 800, tonu i 800, tonu i 900 soje, idemo lagano, uzmano, koliko ćemo dobiti soje, ne znam, sad ćemo vidjeti. Očekujem negdje oko 5 tona, ja mislim. Mislim, vidjet će opet ono. Ja, negdje po mojoj osnovnoj proceni trebalo bude ovaj oko 5 tona, ali vidjet će opet. Jer ova njiva je 70 i nešto ari, a tamo ona njiva gdje je 52-3 ara, smo imali fazon 3 nešto tona. Tako da 5 tona bi trebalo imati na ovoj od 70 ari. Ali dobro, evo već imamo 2,5 tone, kažemo, da. Biće 2,5 tone, evo već je 2,5 tone. Htio sam kažem, bit će 2,5 tone dok mu zađemo, ali evo već sam, već ima 2,5 tone, nisam ni izašao, ali da. Ide, sasvim okej, okay. Ja mislim da sam bacio ovdje dve faze džubreta. Valjda, to ćemo proveriti, ja mislim da sam bacio, iako nisam bacio gotovo, je sad. Tako da, svi ćemo da krenemo ovako, da odradimo ove ovratine, da se ne cima više. Baš ova njiva nije ono, full, kako se zove, nije pravog oblika, već je ono, vidite, prati ovaj put i te gluposti, pa zato malo, kažemo, teže ga je obraditi, ali da, to bi je prvo ovdje ovako odradimo ovratine, pa tek onda nastavljamo dalje sa ženom, opet sam gledao malo, skočio koji praš put. To. Bam, idemo sad rikverc. Vode malo pokupimo i idemo nizbrdo. Taman sad kad krenemo nizbrdo da se zastaćemo. Sad ćemo zastati da vidimo mi je ovo 100%. Da, jest 100%, znači bacili smo dve faze džubreta, okej. Okay. Idemo dalje. Znači, ipak smo bacili dve faze džubreta, tako da, odlično. Već imamo 3 tone, tako da, perfetto. Imamo još, da uzađemo i da siđemo još jednom, tako da, kažemo, ima lepa količina soje, dosta para ćemo zaraditi. Trenutno cena soje je negdje oko 2000 nešto evra po toni, tako da ovdje već imamo preko 6, znači 7000 evra u bunkeru. A još imamo 3 tone u ovome silosu, tako da, perfekto. Naš kombajn, ovaj klas, kao što možemo radi odličan posao. Definitivno će ostati duži vremenski period kod nas.
tako da nećemo ga uskoro menjati. Dosta bolje radi od Dajca. Mislim, dosta bolje, zato što je jače pa ono dosta bolje. Inače, Dajc da ima ovoliko kolja koliko ima ovaj, ja mislim da bi i on, mislim da bi on, kako se zove, radio koji ovaj. Tako da ono, šta reći, malo više od pola bunkera, evo 4 tone godi već imamo, 4 tone imamo, a ostalo nam je još jedan red da siđemo, tako da oko 5 tona će biti sigurno, kao što sam i rekao. Imamo preko 3 tone u silosu, to je preko 8 tona, neće moći stati u prikolicu sve, ali dobro. Šta se radi, i ako ostane neki 500 kila, to neće mi niko dati, jer ono, šta nam znači 500 kila, ljudi, mislim, mogli znači 500 kila, to je 1000 eura, 1000 eura, pa 1000 eura, ljudi, znači, iskreno, to nam je pola tone đubreta, a sa pola tone đubreta možemo da odradimo prvu fazu da svim ovim, na sve tri njive. Ali da, dobro, ne znam, vidjet ćemo, kući ćemo, stvari ne mogu da odradim, ili mogu, no, mogu da odradim, kako da mogu, mogu da odradim prvu fazu na sve tri njive. Dok već drugu fazu da mogu, treba mi tona, mislim, đubreta za dve faze na sve tri njive, tako da ono, jedna paleta nam treba za sve tri njive đubret, da kažemo, da bacimo obe faze. Imamo preko 5 tona, da, već imamo 5 tona, znači dok mi siđemo dole možda će biti blizu i 6, tako da ono. Biće blizu i 6, da kažemo, tako da ipak ćemo prodavati sve, ne veze, ako bude manje, malo, kako se zove, u drugoj turi, ali što se od zaradi se batice. Ništa, koristimo levak, pošto pri kraju smo, mislim pri kraju, možemo mi tu da zatvorimo, jer imamo, ja mislim da će stati ovo sve u bunker dok siđemo do dole, a imamo vremena dok uzađemo do gore, možemo ući, otvoriti kjetu, ovaj levak, what the fuck, otvoriti levak 100 puta. Tako da ono, levak, lulu, kako god vi zovete, mi zovemo levak, tako da ono, svuda je to drugačije. Ali da, evo, pri kraju smo, ljudi, imamo 5 tona i 650, ne, da oko 5 tona i 700 će biti. Evo, to je to, 5 tona i 690 i 2 kile. Idemo lagano uzbrdo. Dobro, rešili smo sa žetvom svoje. Ovo sve ide u prikolicu i teramo kombajn nazad u garažu. Ili možda čak i neće u teramo garažu, ovo ćemo terati na farmu, jer to kako ćemo raditi sljedeći mjesec da radim. U augustu ću morati da radim žetvu pšenice, tako da će trebati kombajnama opet, ali da, to ćemo, da li ja mogu odavde, ne mogu odavde, op, još ću se zaglavim ovdje, ja upadu od ovog blata, još ću se zaglavim ovdje blatu. Ok, ajde pokušamo mi nekako se okrenemo ovdje, a da ne udarimo prikolicu. Op, udari prikolicu, loše kočice imamo ovaj kombajn. To se primetio. Dobro. Krenuli smo se. Opa, loše kočnice, ima ovaj kumaj, to je katastrofa. Evo, to je to. Uključujemo ovu soju prikolicu, vraćamo kombajn nazad na farmu, uzet ćemo onda i dopuniti ili će oterati, čabe sad da se ne vraćam. Ovaj,
Svakako ću morati dva puta da teram, tako da ne vezi, ovo će oterati pa će vas vratiti po ovih ostali 3 tone nešto. Ali dobro. Evo, to je to. Vraćamo kombajn nazad na farmu. Idemo inače ovaj put da ne razim njivu u ovom, jer je posejano. Iako je ovaj put jako neravan, ali bože moj. Opa, kako se propinje. Ok, ostavit ćemo kombajn ovde. Tamo ćemo vratiti ovdje između drveća, ćemo da ga uteramo. I to je to. Povućemo ručnu. Opa, nisam teo da upalim svetlo. Sad ću časno da vam pokažem i kako izgleda njiva tamo. Gde je, gde smo radili. Evo, vidite. A sad i ne izgleda nešto kao da ima neke razlike. Ne znam, izgledalo bi kad je bilo manje da imao neke veće razlike. Ovaj ovdje je deo bukvalno rađen sa starim svetospremačem, a ovaj ovdje deo je rađen sa novim svetospremačem. Vidi se mala razlika da ovdje je čistije, dok ovdje vidite ima dosta veće ove korenje i ove gluposti. Ali dobro, ništa, idemo po Rakovicu, tj. U Rakovicu i krećemo lagano. Ljubku ćemo, ja vam jes ubacim u treću, ja povučem ručnu. Idemo da oteramo ovu soju, imamo 5 tona, 7 skoro. Doradit ćemo lepo količinu para. Preko 10.000 eura ćemo doraditi ovdje. Čak i 11. Preko 11 ćemo doraditi ovdje. Tako da treba vidjeti kupiti prskalicu u ovoj epizodi. Sad, ne mislim da ćemo imati para kod prskalicu. Prskalicu ćemo kupiti jako manju za Rakovicu. Jer, kako se zove, nema potrebe sad da kupujem neku veću prskalicu, jer nam njive nisu nešto previše velike. Ali da, kupimo prskalicu i vidjet ćemo možda još nešto kupimo, zavis koliko budemo imali para. Vratim na nižu brzinu, kao što Rakovica se muči u trećoj. Ja sad ću ubaciti u treću, da li ću brzati, oće, odlično. Rakovica, ljudi, Zmaju traktora, za njenu konjažu, ona radi odličan, odličan posao. Evo, vuče sad trenutno 10,5 tona, računajući njenu težinu. Tako da ona je teška 2,9, skoro 3 tone je teška Rakovica i evo, znači, još dodatni 7 nešto tona. Vuče tereta. Ona mu vratimo drugu, pošto ne može da vuče. Čemo, ne misli da je 70 strana, da se sad različi. Vučemo soju. Morat će vidjeti da se okrene nekako, mislim da može se okrene ovdje ima mjesto. Tako da, rasvjeta mi umrla. 11.966, skoro 12.000 eura što ljudi radili od prve prikolice soje, da kažemo odlično. Ali da, idemo lagano po drugu, onu još 3 tone, malo manje ćemo imati nego sada, ali bože moj. Tu ćemo odraditi nekih, pa očekujem negdje nekih 7-8 hiljada eura. 3 tone, ne znam sad koliko tačo ima, oko 3 tone, 3 nešto tone, sad ne znam koliko tačo ima jer kako se zove, odavno je bilo kad smo radili žetku soje, to je još bilo na onoj njivi, na onoj njivi gore gdje je sad pšenica, znači prošloj godini, prošloj sezoni, tako da, ono mogu se sjetiti koliko tačo ima, znam da ima negdje oko 3, sad koliko je tačno, ne znam. Ali dobro, idemo da vidimo da li će Rakovica moći trećom. Tu je prazna prikolica, tako da trebalo bi. Malo se pati, ali dobro, vidite, 6,4 tone ukupna težina. Znači, ova prikolica je teška negdje oko 3,9 tona. Ili ne, 3,5 tona. 3,5 tona je teška prikolica.
Evo, već se malo muči. Teža pripavica nego traktor, tako da ono. Jasno mi je zašto se muči rakovica, jer ono... Prikolica je teža od traktora 600 kg. Tako da ono, nije mi jasno kojom logikom je ova zmajalka, od čega je pravljena ova zmajalka kad je teža 600 kg od traktora. Traktora koji je cijel metal i ima motor i sve gluposti i on je lakši 500-600 kg od prikolice koja ima limove, četiri točka i konstrukciju koja je još cijeli bukvalno ne znam ni ja 6x6 ono pa da nema pojma. Tako da ono malo smisla nema što je toliko teška prikolica iskreno, ali dobro, nema pojma, opet nema pojma, ne mogu da sad previše pametujem jer stvarno ne znam, možda je stvarno toliko teška u stvarnom životu, ali ono, nema pojma. Pišite dole na komentarima ljudi koji ima zmajalku ovakvu prikolicu, koliko je teška prikolica kod vas, jer malo mi je čudno da je 3,5 tone teška prikolica, ono, brate, ono, fazon 8 kubika prikolica teška 3,5 tone, nemojte, nemoj, znači, nemojte. Dobro, neću previše da pometujemo, sipamo, samo da priđemo još, to. 3 tone i 180, okej. Okej, nemamo nešto baš previše da kažemo, ali dobro. Biće negde oko 6.500 eura, nešto, tako nešto, nemam pojma. Opet vidjet ćemo. Idemo to sada prodamo i onda... ne znam da li mogu prskalicu da stavimo ovu prikolicu, pa da ako kupim prskalicu da odmah poteram prskalicu u prikolici. Jer ono, da sad ne vraćam, pa da opet dole, idem dole, nije baš toliko blizu, a mi goriva ni nemamo. Ju, sad sam tek video da mi se upalila rezerva na traktoru. 6 litara goriva, ljudi moji. A, još će se ugasiti negdje, valjda neću. Valjda neću se ugasiti. Idemo trećem, tako da ono, manje od sebe troši goriva. 6 litara, ljudi, goriva imamo. A, brat. Piće, ja mislim, treba mu možda litra goriva da ode dole i da se vrati. Tako da, ne mislim da će biti. Tek sam sad vidio da mi blinka dole desno rezerva. No dobro, piće goriva, ja se nadam da se neću ugasiti. Ne mogu da brže kroz ovu baru, da ne šaltam u drugu, jer dosta više goriva potroši kad ja prešaltam u drugu, pa treba da izvuče, pa onda treća. Do duše sad nema toliko tereta, tako da trebalo bi da... Bilo da može i to ide, to je na trećem celo vreme. Kao što možemo vidimo. Ne znam zašto bi sad činim kao da je tiša igrica. Pa vidite, bukvalo u rezervi, u crvenom je gorivo, znači ju, brat. Ju, brate, okej. Idemo lagano. Ništa ne čekamo, neću ostajem jer svako stajanje će me koštati goriva. To je to, sipamo, prodajemo ovo ovamo i idemo u prodavnicu. Koliko ćemo zaraditi para, imat ćemo 20.000 eura. Ovo, 6.000 i skoro 700 eura, tako da op. To, sad ćemo ovako, jer mislim da će moći krenuti, može, za malo, znači da zakači vid. Ali dobro, 6 litara goriva i dalje imamo, tako da idemo do prodavnice. Prodavnica je tu blizu, tako da nećemo ništa potrošiti goriva. Tu nam inače i pumpa tamo, ali nema potrebe da idemo do pumpe, jer ćemo imati goriva da odemo do farme. U suštini, šta treba da uradimo? Treba ugasiti traktor da ne troši gorivo. Treba da kupimo prskalicu, jer to nam treba da kažemo. Sprayers i kupit ćemo u sunce 6.000 eura. Nismo očekivali da toliko baš košta prskavica. Ali, čekaj, imamo nešto jeftinije, a? 5.000, ovaj je samo rezervoar, okej. Ipak ćemo kupiti ovu.
6.500 eura košta, kupit ćemo to. Kupit ćemo, samo malo da vidimo mi to, je li to ovdje, jeste ovo. Ovo su herbicidi, samo malo, ovo je fertilizer, ok. Fertilizer i herbicidi, uzet ćemo herbicide. Ovo, jedan, dva, dva i uzet ćemo ovo, dva komada. Tako, ja ne znam koliko ovo ima, 50 litara, ne znam na koliko ovo se inače pravi. Ovi herbicidi se inače prave, tako da ono, kupili smo to. Sad ćemo da idemo da probamo da ubacimo ovu prskalicu u prikolicu. Oće, nastane odlično. Ubacit ćemo ovo u prikolicu. I ubacit ćemo ovo u prikolicu. Sve će ovo stati u prikolicu, tako da odlično. Ja se nadam da prskalica neće ispasti iz prikolice. Neće, odlično. E sad, da li možemo još nešto kupimo? Trebalo bi na valjak možda kupimo. E sad, valjak, da li malo para za neki valjak? Gdje su ti valjci? Roller, evo ga. 3000 eura imamo za ovaj valjak, ovaj je valjak 2,5 metra. Uf, tu je puno ljudi da sad valjamo. Ne vezaj, za sad nećemo kupati valjak jer opet 2,5 metra ljudi valjak. Iskreno, mislim da ono, ne možemo, nije nam nešto specijalno. Alajte, ne vez. Možda i plugove trebali kupiti, ali sad da li imam para za neke plugove, teško. Za John Deere bi bile dobre četvorobrazdi, a oni su 11.150 eura. Aj za sad nećemo ništa kupovati, vidjet ćemo da li, kako se zove, da li uopšte treba raditi ranje. Ono, ne bi sada prodajem, tj. Da kupujem plugove, a da mi ne trebaju, jer bukvalno, jer bukvalno nemam toliko para, bukvalno kupim plugove, ostaću bez para, tako da bolje ja to da ne kupujem plugove sad, može da izdrži još, da kažemo, mjesec dana, ili ti do novembra mjeseca najbolje bi bilo. Kad budemo prodavali jaja, tu će biti još više para, tako da ono, ja mislim da bi to tad bilo najbolje da se kupi, da ne traži oranje, kako se zove, da ne traži oranje i ovu sezonu, da bar ovu sezonu možemo još da prođemo bez oranja, a sljedeću sezonu ćemo orati. Sljedeću sezonu ćemo orati, da li tražilo, ne tražilo, ima da oremo, tako da ono, idemo lagano, 5 litara ljudi goriva, ju brat, ju, kritično. Kritično ljudi, druga brzina, malo se pati traktor. Raj kad se pati drugom ide, nekako 1400 obrtaja, ali ide. Evo je, zvukla je, malo je teška ova prskalica. Mislim teška mi nije, nešto pretjerano teška, ali kad vidimo da je i kako se zove, i prikolica 3,5 tone i prskalica ima nekih, pa, možda ima 300-400 kila. Tako da to je već 4 tone ljudi, prikolica i prskalica zajedno. A da, ima i ovih 100 litara vamo i herbicida, tako da to je to, 4 tone ljudi. Znači, dobro je što smo se snašli da bacimo ovu prskalicu i prikolicu, tako da nismo morali da gubimo vreme sad da se vraćamo, da otkačujemo prikolicu i da idemo posebno po prskalicu, tako da ovo je odlično. Što bi se rekli, moramo drugom ovuda, jer ne može trećom, ipak je ovdje blago i prdica, a ovo nije baš, ajde pravo, treća, no dobro, ne može, mora druga. Ne može ili ipak treća, idemo drugom, šta se radi, već smo blizu kuće, tako da ako se ugasimo, a nećemo se ugasiti, imamo 5 litara goriva.
blizu smo farme, ali nećemo se gasiti na te pitanje. Tako da ono, lagani smo što se toga tiče. Rano smo ljudi počeli da ostajemo bez goriva. Mislim, nismo još ostali bez goriva, ali skoro. Ali imamo na farmi kanistere od 50 litara, nekako imamo oko 300 litara goriva, tako da to ne mora brinemo. Što se tiče goriva. S ovoliko goriva ja mislim da mogu još i da bacim džubre jednu fazu na onoj njivi koju smo danas odradili žetvu, tako da i to je, da kažemo, lagano. Evo, 4 litre, ipak možda i ne bi mogli. Ali dobro, evo nas, stižemo na farmu sa novim, sa novom mehanizacijom, što bi se reklo. Ovo ćemo istovariti. Da li ja mogu ovu pri... Zašto ova prskalica stoji ovako? Ovako je stajala i tamo u prodavnici. Zašto ona ne može da se okrene normalno? Čekaj, možda ovako da iskoristi traktor. IQ 200 vraća, IQ 200. Ok, stavit ćemo prskalicu vamo. Jer ovdje, da kažemo, do sada ništa ne stoji. U duši malo će mi smetati za seme, ali ne vas. Stoji tu. Imamo ovamo ove herbicide koje ćemo istovariti. Spustit ćemo dole pa ćemo ih odneti ko česme da budu. Jer tamo se prave na česmi. Tako da, evo ga, to je to. Ovo nosimo ko česme. Ovamo se pravi inače. Ovo, tako da... Reklo, sad smo spremni i za uništavanje korova na njivama. Od sljedeće sezone neće biti ni korova na njivama, jer ćemo uništiti sav korov koji bude bio na njivama. Tako da, to je laganje. E sad, treba da vidim gdje su mi ove gluposti male. Ima još jedna ova mala glupost, nisam ju video gdje sam je bacio, tako da treba je sad pronaći. Ovo ćemo staviti tu. I. Gdje je sad ona druga mala glupost? Evo je, našao sam, odlično. To je to. To je to, ljudi, što se tiče ove epizode. Ja se nadam da vam se svidjela epizoda. Ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe. Sljedeći epizodi, vjerovatno, mislim, nećemo raditi, vjerovatno neću snimati žetvu, jer nemam potrebe da snimam žetvu opet. Ovo sad smo snimali žetvu zato što sam radio i prodaju svoje, pa ono, da vidite kako se zarađuju pare, ono. Da ne mislim, da ne bude, da ne snimam to, pa onda, ono, odakle ti pare, pardon, jer niste vidjeli da sam prodao svoje, ali da. To je to. Znači, sljedeća epizoda će vjerojatno biti kad bude bio novembar mjesec, jaja imamo dosta. Da vidimo samo da li ima kokoške hrane, treba bi imao, vidite koliko zapravo jaja ima ovdje. Strašno, vidite koliko jaja ima. Tako da, što bi se reklo, jaja će biti, braćo, znači na izvoz. Hrane ima 8 tona i 200, tako da, džiđarica. Jaja ima, tako da bit će puno para od jaja, tako da ono. Biće nešto veoma dobro kupljeno od tih para. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, lepo svima i... Ćao!